I idemo od severa i do istoga zapada odadoše, evo nas ponovo Julega pa Drogenator. Ne znam ljudi, da li se sećate od onog mog prošlog videa koji se zvao kako dobijete elektrikovu moć. Pomenuo sam igricu Crash Bandicoot i u toj igrici se nalazi elektrik. Dakle, to sa elektrikom u toj igrici ja sam uspio da skinem, ne samo sa elektrikom nego već celu igricu. Nekako sam uspio da nađem link na YouTube-u, pošto je ta igrica isto kao GTA 5 konačno izašla na PC, pošto je to inače bilo samo za PlayStation. I dakle, evo ja sam to ovdje sačuvao, što vi ćete vidjeti preko linka na deskripciji, vi već možda sačuvate gdje hoćete. Znači, za ova dva ću vam poslati link, ovo vam je ppsspp, to vam je kao za PSP igrice. I to preko WinRAR-a je, ja ću vam poslati link. A za ovo ću pokušati da vam pošaljem link, zato što sam ovo jedva našao. A ovo uopšte nije lako da se nađe, pa sam pomoću toga počeo da igram Crash of the Titans. Inači, ovo vam je jako potrebno. Ovo vam možete i za druge igrice. Znači, ovo obavezno bacite ovde. U stvari, lakše vam je da napravite ovaj folder. Znači, ovaj fajl ubacite ovde, tu negde, da bi vam se sačuvala igra koju ste uradili, napravili. Ja ću sad evo ppsspp Windows run I dakle idemo ljudi, ja sam sad malo popravio sliku i sad ćemo mi lepo da uzmemo, kao što vidite ovdje ima to, i vi kliknite ovdje kad ste sačuvali onako kao što sam vam pokazao i kliknite tu 2 puta. To će vam se učitava. Samo želim jednu stvar da vam kažem, ovdje vam piše koliko vam se brzo kreće. Kao što vidite ovdje imate ove tu kontrole. Možete na tastaturi, a možete i ovako. Ja nisam pojačao zvuk igrice, sad ću da uradim to. Vidite ovdje možete ovako igrati, ali to je teško. Jedino ovo za neki slučaj koristim. Znači ovdje imate sve, znači ovo vam je X, Z, da promenim jezik. Tako. Znači uvijek prvo bude, ali na engleski da bi bilo lakše. Ovo je... Samo jedan put. Evo ljudi, dakle potrebno sam, znači kliknite na Z, da bi bilo lakše, ali ovo je vam X, ovo je Z. Možda namestim i možda promenite kontrolu na ovo game setting. Evo control mapping, ja to neću raditi. I strelice su vam inače ove obične strelice, to vam je ovo. A ovo, znači kada se krećete, to vam je ove celice koju ću vam izgledati. Start, to vam je enter, select vam je desni shift, a ovo je tako. Sada ćemo da preslučimo, inače žao mi je, morat ćete da nađete link na ovom, tamo morate vidjeti kako skinuti na englesku, naravno, ukucate Crash of the Titans, how to download Crash of the Titans i tu ćete morati da tražite link za ono, zato što ja sam to jako teško našao, pa sam ne znam da li ću moći da nađete link, ali ako uspijem postavit ću ga na deskripciji i ćete skinete i to. Znači ja sam ovdje već nastavio i ovu partiju, ovo čisto da bi nije. Ja sam ovo meni ne bilo ću to uraditi. Lako. Ovo vam je da sačuvate
Znači menjamo na španskom, ne može da se namesti ovdje jezik za igricu, ali može za ove ostale normalne. Episodio 1. El nuevo salto. A sad ću to oni nešto da pričaju. To je tako obično, malo drugačije. Crash, ayúdame a poner esto en marcha. Por fin el mundo tendrá una forma de reciclar mantequilla. ¿Ha estado bien? Vale, pásame el transvelupador. Eso, la cosa morada. ¡Ah! Sad mi vjerojatno ne čujete baš dobro što je govore, zato što sam slušao. ¿Se me oye? ¿Sí? ¡Ja, ja! ¡He vuelto! ¡Inclinaos ante Cortex! ¡Que te den! Genio, no puedo oírte. En realidad estoy muy lejos, volando como un planeador o algo así. Yo me ocuparé de ellos. Llevo siglos luchando contra el mal. ¿Qué? ¿Ni siquiera tienes cuerpo? ¡Ayuda! ¡Crash! ¡Ayuda! ¡Oh! Voy a hacer cosas malas. ¡Chao! Bez zvuka koji ja govorim. Eto čisto da bi bilo nekako bolje, ovdje vam je samo kao primjer da vidite kako to sve ide. Voy a quedarme aquí un rato. Crash. Para andar o correr, mueve el pad analógico. Para saltar, pulsa el botón X. Pulsa el botón X de nuevo en el aire para hacer un salto doble. On služi da otvorite nešto, ali on ne oskačete. I pustite mi kako se da bi sporije padao i tako nešto. Idemo da nema ići se ne razbijem, ali vaze. O, zarađenom tamo. Na njega nagraditi ovo što udarati. To? Sad, evo ja radim. To. Ja ću vam početi samo prvi naravno za danas, ali početi sljedeći. Kako da snimam, nećemo da vidite, uglačem se što hvala. Ova naravno su to je vanko fruit, to je kao besplat, to je mislim da to. Ne znam tačno. I to ste vjerojatno vidjeli u igricama Crash. Ova stvarno mislim možda tek stigao se isto pojavio igra većina ljudi sigurno da bi su Crash, pulsa el botón cuadrado para destrozar objetos y recoger el mojo mágico. Cuanto más consigas, más poderoso serás. Sad, ako vam se sviđa igrica, pišite komentare ili možete
ovako vam se pišite komentare, ako se ne sviđa ili tako nešto. Zapravo nešto treba, onda se vam rekao u ovom videu. Ili isto to napišete u komentaru, da bi ja znao šta mogu da napraviti za bolje stvari. Kao što možete primetiti, kugla mi se skoro napunila, i onda ću biti da više igraca ¡Oh, maldita sea! Prvo, ja sam uvijek dakle, oni snimaju i nemaju pojma i meni niste mogli. Vidite da je ovaj klub, znači ja tu kliknem ovo C. Vamos, Crash. Salta con el botón X y luego pulsa el botón X de nuevo en el aire para hacer un salto doble. ¡Cargad al frente! No mola nada de nada. Justo en la vida. Evo ga ide u combo, to znači da sam prešao na combo, ja sam prešao to da pređete sve tri, da uvijek ima tri. Svi da se pređete, sve tri mi dobijete zlatno. Ne znam nekada koliko da mi upgrade bude, upgrade zavrtenje. Znači određeno vreme. Znači ostavim sve upgrade-ove, onda možda se vrtiti kasnije. Meni nije baš poenta da ja ovdje imam sve i to. ¡Escurrid al partida! Isto možda se stavi ovako i to. Vjerojatno nemojte da se pitate da bi ovo kraj levela već, jer tu imam posle da se pređe. Ali ja to radim malo sporije da bi vas. Sad sam skoro napunio uglo. To bi bolje. A što ti ima ovaj mod, to nešto je ovo je mali učno. Obično možu imate i veći. Ja kad gledam super Gracias, joder. da je više možda nego ovo. Vidimo tamo crveno, to me neki idol sa crteži. Imate crteži. To sam je plava roda. To mi super napad. Super napad možete da ubijete iz prve, čak i malo nejačno. Ali mi ne možemo zamisliti da se sve ovo. Mogu da bude napravljeno to, ali me to baš i ne čuti zato što sam ja jedan postana da reći slično, čak i bolje. Mislim ja ne bih bilo da se kao stvari ima baš sve. Rekao to YouTube imate ovo. Has recogido un multiplicador de moco. Por unos instantes, cuando recojas moco, obtendrás una cantidad extra. To znači da i dalje treba. A imate mobilnosti veći skok, ovo je na primjer ovo. Vidite ovamo.
primjer idete ovako u levo i ovak ciknete na desno, ko se kupite za ono desno okrenuti i kliknite do X skoči 2. Kliknite se za ono X skoči ovo. Ali to se ono ne koristi, kliknite se mnogo okrenuti. Mnogo uglavnom koristim kad je baš potrebno, jer treba baš sve koristim to. Eto, dozvoljim da ja što sam hvala pogled. To se malo da prožnije, mislim neće, to je izostavim neke stvari, samo malo brže ja sam se poreći. Una oportunidad fantástico. Ovdje imate isto mi bonus level. Kažu malo brzo da imam zbog igrice. Kao vidite malo kad je barem jedno udrija. Čekam pola pridući video. Nego ono što me danas malo vidjelo je to što mnogo brže sad ne može ne prično obično. Vidite koliko sam blizu drugog upgrade-a, inače drugi upgrade treba dostigne prve malo učice prve kraje i izgleda. Sad je bolje i da nešto kad snimam, pa nije neki sreći. Evo vam ga bonus level, to smo se zabavili. Evo imate sam gotovi zeleni mod. Te modu on ništa ne gledaju, samo da biste prešli i pomoći. Znači ništa ne gledaju samo. To je samo dobro. To za ovo trećemo vremena, znači gore sad ništa. Evo što se biti imam za to bilo. Bien, tačo. Sad ću tamo dobiti ovo. Ovo je sad u stvari. Ovo sam ovo je puno tako što je realno to možda ostavljeno ali kad bi sad bi dvije ljudi koji ne gledaju nisam. I ti kako ti ne znam kako vidite ovo plavu lutku, to je plavi to vam je znak dosta trešni nikad ne kraju to da bi se Rubić i ja zovem svome ima cijelo spomenuo da ulazite neka mjesta je živi glavne tutoriale ja to ne koristim što mi ne treba Buen trabajo, Crash. Has destruido uno de los robots de vigilancia del enemigo. Si los destruyes todos, obtendrás grandes recompensas. Evo ga, dobio sam upgrade već. I ne mogu se samo da je to Pequeño.
bez obzira kako su dobili. Prosto ću da se rekao. Ili kako ću da. Ali kad je pogledalo, ne bi ja postoji prošao uvod. Kako bi se prošao samo malo od ovog health streama. I sad bi se sve to prošao dobili, da izgubio život. Evo ovo su spajboti. Bio jedan i podobno sva 3. Onda ću... Slušat će mi staviti uvijek. Ne znam. Prošli na engleskom. Eso no debería haberle hecho daño. ¿En serio? ¡Dios, guays! Necesito ayuda. Ríndete, ruéndame, enviar ayuda. Y eso. ¡Bandicoot de pacotilla! Gracias, Crash. Mis poderes no tenían efecto contra ellos. La magia oscura mueve a esas criaturas. Cosas extrañas nos aguardan. Sí, ya sé que no tengo pies. ¿Nos vamos? Crash, mantén pulsado el botón de bloqueo para bloquear ataques enemigos. Es mi cara, así que ten cuidado. Adelante. Necesito ayuda. Carga al frente. Samo mali, oni mali. Intruso alerta. Intruso alerta. On je jedan manji, ali on ima okrugni, možete li pomisliti. Dobro, ti pokrati, ne koristim toliko da skokam od. I to jako Aha, evo mi tamo. Evo vidiš, blokijem to. Moje, znači, sad ću iskoristiti još recimo. Da li ste vidjeli što bi je hvala da mu to da radim pravo se. Ovo može je odvan, ja. Znači prvi put kad ovako obuzimate, ovako ide sporo ga obuzimate i on nekada kao što već se predstavlja. Meni je mnogo grešći, znači sad mogu da kontrolišem snimku gledate ovako. Ovo je na običan ovako, na Z. Na ono S, na što se radi nogama, to vam je ovo. A mutanti ovdje ne mogu da skaču, nego na to slovo X. To vam je specijalni, sad ću da vam ga pokažem. Evo, znači ovo ne mogu da radim ovako. Ovo moram neki način, na primjer ovim. Posle kliknem ovo X, kada kliknem ovo C, onda se završim. Kada kliknem Select, onda vidim što on može da radi na njegov specijalni. Ovo isto može se da radi, ali ovako. Vidite kako je se odmah i blokam. Odmah, sprvi. Ovo je pak jako.
Veliki odnosno na ono postoja. Veliki znači jedno meni djete halo kad sam prodio sam evo bi to čudno glavati tu evo kad bude pola, čak malo više pola je skine. Sad evo prelazim ovaj most i sad ću ja tu a vidite ovdje kad on stalno vidi kad ubijete mini ovdje to piše koliko od koliko evo ga posle Spybot evo sam ovdje piše sam se dobro se prizna. Ja ću biti sve tamo udarati dim dok ne budem sami. I moram da stavim se majkom da razvalim drvo. Još upogleda i idem će što nešto nastavljamo da čovječe da bi se ubio. Ovako ovdje mi još jedno dobro sjena. Ha, mislim sve. Evo, pojavili smo. Ovo je malo drugačije. Ne bude mi bilo običnih boja. Evo, vrati se da ovaj nam. Vidite kako je ova sila. Javno. On tamo može Google, pa što vidim ko koristi na mjestu gdje još dobije što se pokazat ću. A vidite, ovdje vam se pojavljuju te stvari, evo sve mi zela, znači ja sam sve prešao. Evo oro je na španskom zlatu, evo dobio sam zlatni ovo kao figuricu, vidite i sami. Evo to mi piše koliko sam sakupio upgrade-ova, možda ovo su neke tu informacije koje sam dobio dok sam prelazio level. To se tako sačuje, znači ovo je prema kompjuteru, ali na PSP. Evo ovdje mi nije prazno, zato što ću ovaj dobiti evo idem tu klik tako ulazim što je dole koristiti da biste ušli taj određen level. Ovdje tu klikne kad dođu da idem crteži, evo vidite kako lepo crteži oni nisu sve crteži nastavljaju ljudi, znači nisu. El ratécnico. Estos personajillos. El púas. A este escurridizo Što i to bi bilo dakle ljudi to što se tiče u ovoj epizodi. Ja se nadam da ste uživali. I dakle potrudit ću se da nađem link. Ako ne uspijem nemojte se ljutiti na mene nego pokušajte how to download Crash Of The Titans on PC. I želim vam puno sreće i uživanja narednim videima. I dakle, vidimo se u sljedećoj epizodi Crash Of The Titans.